28. avgusta. Radi 8. On sad može uz pratnju policije da odlazi do bankomata i podiže novac da bi kupio osnovno šta mu treba. Meni je dozvoljeno jednom sedmičnom petkom da mu odlazim u posetu. Međutim, nisam išao ni jedan put od kad su dozvolili. Nadam se da će uskoro izaći, kaže najstariji Dragijević. S druge strane, otac nestale devojčice Miloš Ilić komentariše informacije koje je izneo Ravoslav Dragijević, uključujući tvrdnje da je devojčica navodno viđena u Dizeldorfu. Miloš Ilić naglasio da takve informacije nisu potvrđene od nadležnih organa i da nije primio nikakva zvanična saopštenja o mogućem preživljavanju Danke. Izrazio je frustraciju zbog spekulacija i nedostatka konkretnih informacija o nestanku njegove ćerke. O Danki nam ništa nije stiglo od nadležnih organa. Sve su to puste priče i nema smisla dalje ih rasplitati. Ovako je Miloš Ilić, otac devojčice iz Bora, prokomentarisao buru koja je nastala posle objave Radoslava Dragijevića, oca Dejana, koji je osumnjičen za ubistvo Danke, da je ona navodno živa u Dizeldorfu. Svašta se pojavljuje u medijima, nama nije stiglo nikakvo pismo, ni mom ocu Milanu. Videli smo na Facebook profilu od tog oca Dejana Dragijevića Radeta da je podelio nečiju objavu, da je Danka navodno u Nemačkoj, ali to ne bih komentarisao, zaista više nema smisla to komentarisati. Kratko i ljutito je rekao Miloš Ilić za Telegraf. Radoslav Dragijević je kasnije izjavio da informacije o Danke u Nemačkoj nisu došle od njega, već da je to čuo od neke žene na YouTube, koja je potom podelila na Instagramu. Radoslav je naglasio da se nada da će se pronaći pravi krivci. To ja nisam izjavio niti mogu. Ja sam to na YouTube-u čuo da je neka žena iznala i stavio sam na Instagram. Nikako to nisam tvrdio ja, ali verujem u to da je moguće. Mislim da tu ima nečega. Tragova nema, telo deteta nije nađeno, pa mislim da je tu neko drugi kriv i da od drugih treba potražiti odgovore, rekao je Radoslav. Hajde da se vratimo na ovo. Da. Znači, šta kaže? Najverovatnije će ga pustiti iz pritvora kući 28. avgusta. Znači, mesec dana ranije. Verovatno da su oni obavešteni o tome. Pretpostavljam. Ne? Znači, blizu je. Šta kaže? Možda su nekog pronašli, no... Znaš, čim oni njega mesec dana ranije puštaju. Možda policija ima neke druge naznake, to hoću da kažem. A moguće, veče familija, veče orhideja, Snežana. Oko moje lepo, šta ti misliš? Ona sam čula za to pismo. Nešto mi je izašlo i to. Mislim, s obzirom da je to opet čovek u godinama i to, mislim da mu napiše pismo i da pošalje tek tako, razumeš? To mi malo ne pije vodu, ali eto sad je to uspostavilo se da njima nije stizalo nikako pismo i da od toga nema ništa. Pa sve ona rekla kazala. Ono, mislim da... Kaže mi što misliš o ovome što kažu da napisao je da će ga najverovatnije pustiti iz pritvora kući 28. avgusta jer dokaza protiv njega nema. Pa nema osnova da ga dalje drže u pritvoru. Mislite da je to moguće? Da. Pa više čemu vakat tome i vreme, majke. Ležali su toliko bez dokaza, evo već pet, sad će šesti mesec, jel tako? Evo, da. Sada imamo situaciju da će ih možda mesec dana ranije pustiti, jer nemaju nikakve osnove
da kažemo, za dalje zadržavanje u pritvoru. Mislim da su čekali veštačenje. Molim? Mislim da su čekali ova veštačenja. Verovatno, verovatno, da. I sad pošto nemaju ništa. Verovatno da su nešto otkrili, da nešto znaju, a ne smeju još da daju, pa se ne, to ne, točuje. Ne, nemaju dokaza, nemaju osnova da ih drže. Oni nemaju baš buku. Zašto je ovaj članak danas izašao i zašto će ih najverovatnije pustiti 28. Pokrenuta je krivična prijava protiv policajaca iz Borskog SUP-a. Da, to sam htela i ja da kažem. I protiv onoga će biti isto koji je krivo prijavio. Razumete šta hoću da kažem? Znači, utvrđeno je da su pod prisilom dali takve iskaze. Nema se dokaza, nema ništa, nemaju na osnovu čega da ih drže. Čekaju verovatno da se završi, eto da kažemo, taj period, same istrage, šta se desilo u Borskom podrumu. Ja mislim da Denis nije spavao ono što je rekao, da je obećao da on je mogao da priušti svome tati Malkice boljeg nekog advokata od onog po službenoj dužnosti. Jedan advokat isto, da njegov ego je jako bitno da dobije neki postupak. Ako je Janković imao dobrog advokata, baš bi na Svetu Gospodinu bilo superiška da čovjek nedužan izađe napolje. Janković nije menjao advokate. Janković ima da kažemo... Ali mislim, ako je bio od početka, ako je Denis potrudio se da mu nekoga sa...